Ljudi, dobar dan i dobrodošli na moj novi YouTube kanal Zoki PH. Moje ime je Zoki, ako ga do sada niste zapratili, zapratite ovaj kanal. A ja se nalazim u Derventi, kod jednog mog jako velikog prijatelja koji se zove Aleksandar Savić. Ovo je njegov servis Autoelektrika Savić, koji mi je obezbedio 3 fantastična automobila, 3 legende autoindustrije koje dolaze iz Japana s krajem 80-ih i početkom 90-ih. To su Toyota Supra, to je Honda CR-X i to je Nissan 300 ZX. Šta je ideja? Ideja je da napravimo klip koji će se zvati Japanska trilogija. To neće biti jedan klip sa 3 Tesla automobila, već 3 klipa koje će ići jedan za drugim. Znači prava pravcata trilogija. Sale, hvala ti puno što si mi obezbedio ove automobile, hvala ti puno što me već po drugi put, ono što kažu, ugošćavaš. Je bilo lako naći sve ovo? Da, kod nas je lako. Jel' tako? Mi imamo svega. Ja prošli put kad sam bio, došao sam praznih ruku, ti si mene stvarno par excellence domaćinski ugostio, ali sad ja imam jedan poklon za tebe. Ovo su 3 vina iz Matijašević vinograda. Belo, roze i crveno. Da se sva 3 razlikuju, a 3 komada namerno zbog ova 3 fantastična crvena automobila. Izvoli, ovo ćemo posle da probamo, jer znamo da se tamo nešto krčka, a mi ljudi idemo polako da snimamo. I naravno, japansku trilogiju započinjemo sa Nissanom 300 ZX. Prva generacija Nissana 300 ZX proizvodila se od 1983. do 1989. godine. Verujem da se veliki broj vas i seća kako je izgledala, ko je nije video, sigurno je video na slikama. Poprilično je ličilo na ovu drugu generaciju. Imala je dosta oštrije linije, imala je pop-up farove, imala je paletu motora koja baš nije bila nešto posebno jaka, od 2000 kubika do 3000 kubika. Međutim, i pored toga što nije bila posebno brza, mada ne mogu reći da je bila spora, napravila je fantazija prodaju, jer se prodalo čak 330.000 komada ZX-a prve generacije. Međutim, već 86. godine Nissan je doneo odluku da krene sa dizajniranjem nove, još sofisticiranije varijante ZX-a i to je upravo ZX druge generacije koji je ovde danas sa nama. Lansiran je 1989. godine, proizvodnja je krenula 1990. godine. I ono što je bitno, to je što je u odnosu na prvu generaciju doneo znatno oblije linije, doneo drugačiju prednju masku, postao agresivniji, zaobljeniji i u suštini, zbog svoje širine, malo lošije koeficijenta otpora koji iznosio, odnosno iznosi 0,31. Šta je bilo sa motornom grupom? Sad je već priča postala daleko izbiljnija. U osnovi postoje 2 motora. Oba su V6, 3000 kubika, međutim osnovna razlika je što je jedan atmosferski i ima 225 konjskih snaga, dok je drugi twin turbo sa znatno većom konjažom, ali o tome ćemo kasnije. Međutim, šta je ključ? Atmosferska verzija je postojala samo za američko tržište i za japansko tržište. Twin turbo verzija je postojala za evropsko tržište, za američko tržište i za japansko tržište. Sad, ovim japanskim komplikacijama nije tu kraj, jer postojala su čak 3 oblika karoserije. Targa karoserija bila je dostupna u Evropi, u Americi i u Japanu. Međutim, pored targe postojala i kupe verzija. Sad pazite ovu foru. Kupe verzija je od targa verzije bila kraća za punih 20 cm. C-stub je bio manji, poklopac, odnosno rezervoar je bio izmešten malo napred i nalazio se ovde. I ono što je bitno, imala je samo 2 sedišta. Zadnja klupa u kupe verziji uopšte nije postojala. Sad pazite ovo. Kupe verzija se nikada nije prodavala u Evropi, prodavala se u Americi. U Americi je kupe verzija imala samo atmosfersku varijantu, znači samo 225 konja, V6 3000 kubika. U Japanu kupe verzija je bila sa atmosferom i sa twin turbom. Ta kupe verzija koja je postojala samo u Japanu sa twin turbo motorom je jedna od najređih verzija Nissana 300 ZX ikada napravljenih. Međutim, ako već pričamo o raritetima
i o retkostima. Postojala jedna serija ZX300 koja je bila unikat, koja je 1990. godine bila treći najbrži automobil na svetu. Prvi je bio Lambo Diablo, drugi je bio Ferrari F40, treći je bio Nissan ZX. Pazite ovako, kako je nastao taj treći najbrži automobil na svetu 1990. godine? Tako što je tuning kompanija iz Teksasa u saradnji sa japanskim tunerom HKS napravila seriju koja se zvala Nissan 300 ZX Twin Turbo SR71. Šta je nju odlikovalo? Japanski tuner HKS obezbedio je kompletnu struju. Obezbedio je aerokit i mnogo veće turbo punjače nego što je imala fabrička varijanta. 100 komada je već bilo naručeno u predprodaji, navodno ih je napravljeno 500, ali kažem, ono što je ključ, taj automobil je ostao ubeležen kao treći najbrži u 1990. godini. Gde je danas Nissan 300 ZX sa svojim izgledom? Po meni i dan danas jedan od najlepših automobila na svetu. Ako se pogleda napred, delo je zaista fantastično, moderno i više nego agresivno. I ovde kada već pričam o ovom prednjem delu, ja moram da spomenem onu kultnu i famoznu priču vezanu za prednje farove. Jer u čemu je bila glavna caka tu? Krajem 90-ih pojavio se poslednji redizajnirani Lamborghini Diablo koji je imao farove koji su maltene identični ovim Nissanovim. I odmah je krenula spekulacija da li je moguće da Lambo Diablo preuzima farove od Nissana 300 ZX. Spekulacija se vodila poprilično dugo, dok na kraju iz Lamborghinija zaista nisu priznali da su tada zaista otkupili licencu za Nissanove farove i ovi farovi jesu bili ugrađivani u Lamba Diabla. Zašto? Zato što je tada Audi već preuzeo Lamba, rešio je da redizajnira Lamba, nije hteo da ulaže dodatne pare da razvija ceo svetlosni sklop, već je preuzeo ovo zato što je tada u tom momentu, te 1999. godine, Murcielago već bio pri kraju svog razvoja, znalo se da će se lansirati i nije bilo potrebe za dodatnim investicijama, a ono što fakat jeste činjenica, to je da su se ovi farovi fantastično uklopili u Lambov prednji dizajn. Kada gledamo auto sa strane, on je zaista kompaktan, prelepan, skladan, elegantan i tu se nema šta ni dodati ni oduzeti. Ima 4,5 metra dužine, ima 1,8 metara širine, poprilično je nizak i ja zaista ne mogu da kažem da ovde nešto treba dodati ili oduzeti. A što se tiče zadnjeg dela, ljudi, ovo je samo bukvalno da uzmeš jednu stoličicu, podmetneš ovako ovde ispod guzice, sediš, gledaš i uživaš i diviš se. Kao da si u Luvru, gledaš sliku Mona Lise, podlaktiš se ovako i kažeš, Bože, da li postoji nešto lepše od ovoga? Ja iskreno moram da kažem da verovatno i postoji, ali meni je ovo jedna od najlepših i najupečatljivijih zadnjica koja je ikada proizvedena u autoindustriji, pogotovo tada 90-ih, da ne kažem i šire. Kakva je situacija sa enterijerom? Pa, sad ćemo da vidimo. Kada je enterijer u pitanju, situacija je poprilično specifična. Zašto? Pa pre svega da krenemo od ove centralne konzole, koje je pod izuzetno kosim nagibom, što se može videti, ali s druge strane, ono što je posebno zanimljivo, to je što osim radio aparata i osim dugmića za štelovanje sata, apsolutno nema ni jedno drugo dugmence. Jer sva ostala dugmad za kontrolu premeštena su ovde oko instrument table. Što znači da se kompletno upravljanje brisačima nalazi ovde sa desne strane. Iznad njega je ovaj deo koji se odnosi na klimu uređaj, dok je paralelno njemu sa druge strane sistem za kontrolu farova, odnosno paljenje i gašenje farova i sistem za cruise control, odnosno za tempomat. Instrument tabla, analogna, klasična, lepša ne može da bude, jasna, pregledna, odnosno jednostavnija ne može da bude. Sad pitanje, što kažu, lepote u oku posmatrača, ali sve ono što vi treba da vidite je tu, pre svega više nego jasno uočljiv brzinomer. Volan, ja jesam neko ko je fetišista i kome je volan zaista ozbiljan fetiš, međutim, ne mogu da kažem da je nešto preterano lep i zanimljiv, za razliku od ručice menjača. Kratka,
anatomski delimično oblikovana, presvučena kožom, proštepana i zaista, ono što moram da kažem, savršeno uklopljena sa svojom pozicijom, jer je ovaj centralni most poprilično visok i kad hvatate, naslonite ruku, na ovaj centralni deo, ruka vam, odnosno šaka, direktno pada na menjač i tu vam je odmah i volan i bukvalno vam je sve na dohvat ruke, što je zaista vrhunska stvar. Deo koji se nikako ne sme zaobići, to su naravno sedišta. Sedišta su kožna, već tada su bila sa strujom, anatomski oblikovane kadice sa naglašenim potporama na boku kada su leđe u pitanju i bočne potpore na sedalnom delu. Znači sve ono što treba da ima jedan sportski automobil ima i ovaj Nissan. Ono što je bitno, jako se nisko sedi. Međutim, ono što je takođe zanimljivo, tu je i zadnja klupa koja je, da budem iskren, manje više neupotrebljiva, osim u slučaju da ste neko detence koje možda ima 5-6 godina. I dolazimo sada konačno do motora. V6, 3000 kubika, 2 turbine, 2 interkulera. Kada izlazi iz fabrike, zvanično na papiru, 280 konjskih snaga. Ali za malo, ne zaboravite da je do 2004. godine važila direktiva u Japanu koja je branila svim automoto kompanijama da izbacuje automobil koji ima više od 280 konjskih snaga. Šta se u realnosti dešavalo? Nissan je naravno poštovao na papiru 280 konjskih snaga, ali onog sekunda kada auto izvezete iz fabrike, odvezete na valjke, na merenje, ovaj automobil je izbacivao 305 konjskih snaga. Kakve su bile performanse? Pa što se tiče ubrzanja od 0 do 100, prilično specifična situacija, jer vi ne možete da iskopate neki pravi podatak na internetu i informacije se kreću da je ubrzanje bilo negde od 5 do 6 sekundi, znači između 5 i 6 sekundi od 0 do 100. Maksimalna brzina 250 km na sat, elektronski ograničena, ali ako se skine blokada, maksimalna brzina je iznosila čak 275 km na sat. Što se tiče ubrzanja na 402 metra, nije neki impresivni rezultat, ali je daleko od toga da je za podcenjivanje. 14,4 sekunde, što je više nego pristojno. Sa koliko entuzijazma su ljudi iz Nissana ušli u reklamiranje ovog automobila, najbolje govori podatak da su snimili 2 vrhunske reklame koje su posle prvog emitovanja jedna i druga bile povučene. Pazite sad samo ovo ludilo. Prvu reklamu su uzeli da režira Ridley Scott. Svi znate ko je Ridley Scott, jedan od najpoznatijih režisera u Hollywoodu, čovek koji je snimao Aliena, čovek koji je snimao Gladiatora. I kako ide reklama? Nissan 300 ZX prži po pisti, kreće neki superbajk da ga juri, pokušava da stigne, ne može da ga stigne, Nissan odlazi, uključuje se u poteru za Nissanom, prototip Salemana, prži za Nissanom, ni on ne može da ga stigne, otpada, u tom momentu na toj pisti zaleće se Superfighter, znači borbeni avion, pegla, ni on ne može da stigne Nissana, poleće, Nissan odlazi, faktički pobeđuje i kreće slogan Built for Human Race, znači napravljen za ljudsko trkanje. Emituje se na Super Bowlu reklama 90. godine i povlači se posle prvog emitovanja, više nikad je nisu emitovali. Šta mislite zašto? Pa zato što su ljudi iz Nissana imali savest i rekli su da ova njihova reklama suviše navodi, motiviše ljude da idu na illegal street race, znači da se ilegalno trkaju i iz tog razloga su rešili da je više ne emituju. A onda su ušli u potpuni jedan paradoks, jednu suštu suprotnost koja je još luđa. Snimili su reklamu sa animiranim figurama, gde u kući igračka Nissan ZX stoji, 300 ZX stoji, igračkica G.I. Joe se kao budi, ulazi u ZX 300 i vozi ga po kući, znači sve animirano, sve kao, da kažem, igračkice, dolazi do kuće gde žive Barbika i njen muž Ken. Barbika izlazi na terasu, vidi G.I. Joe vojnika u ZX-u, silazi dole s terasu, upada kod njega, kreću na dejt, pun gas beže kroz kuću, odnosno kroz veliku kuću, Ken izlazi i plače mučen što ga je Barbika ostavila, a oni u prolazu kroz kuću prolaze ni manje ni više nego sada kao pored najnormalnije figure, ni manje ni više nego u tom momentu generalnog direktora Nissana, koji sav sa osmehom ispraća kako G.I. Joe vojnik odvodi Barbiku. Naravno šta se dešava, kompanija koja proizvodi Kena i Barbiku kreće momentalno da ih tuži, kreće opšti haos, ali sve se završava na takozvanom, što bi Amerikanci rekli, settlementu, odnosno poravnjanju, gde je naravno Nissan isplatio njih ili već kako su se dogovorili, ali posle toga i ta reklama se apsolutno više nikad nije
emitovalo. Nažalost, reklame su stvarno bile, odnosno na sreću, reklame su bile fenomenalne, nažalost sve odrađeno kako je odrađeno, ali ono što je dobro za vas, i jednu i drugu reklamu, samo malo izgooglajte, možete da nađete na YouTube-u i vidjet ćete, stvarno su bile onako genijalne i kreativne i vrlo unikatne. Zaista, dok sedite i pričate onako iz statike, potpuno je druga dimenzija u odnosu onu kada sednete i date gas. Ručica menjača, kao što sam rekao, ovako kratka, mala, toliko je precizna i toliko dobro leži u rukama da ja nemam reči. A volan koji sam kritikovao u suštini sa svojim obimom se taman onako uklapa kako treba u vožnju. Pozicija vozača je, ljudi, par excellence. Znači ja zaista nemam reči, a zvuk, ne znam koliko hvata mikrofon, zvuk je, znači, nenormalno dobar. Auto prima gas malte ne na svakom broju obrtaja, što i ne treba da čudi, jer ima nepunih 400 N, tačnije 384 Nm. I ovo zaista predstavlja veliko zadovoljstvo voziti ga. Ovaj primerak je u fantastično očuvanom stanju. Njegova cena danas se kreće negde oko 35.000 evra. Nećete verovati, pre 5-6 godina ovakvi primerci su vredeli pa nepunih 15.000 eura. Međutim, kako cena skače, pogotovo za ovako očuvane primerke, ne treba da čudi što je danas stigao tu gde jeste. Međutim, ono što je bitno, ovaj auto i za dan danas pojmove deluje poprilično brzo. Ne poprilično brzo, već izuzetno brzo. Ležanje je fantazija, bilo da su uske brze krivine, bilo da su, ono što kažu, dugačke brze krivine, ali vi jednostavno sa njim imate sigurnost i nemate bojazan koliko brzo možete ući. Ja se izvinjam, možda pričam malo nepovezano, ali mene toliko puca adrenalin, jer ovo je jedan od onih automobila koji su mi bili san snova. Pazite, ovaj automobil je američki časopis Car and Driver stavljao nekoliko godina za redom u The 10 Best Car Ever Made. Znači, to uopšte nije mala titula, to je vrlo ozbiljna titula, čim tako eminentan časopis daje takvu ocenu. S druge strane, u Engleskoj je bio ubedljivo najprodavaniji od svih 5 čuvenih japanskih automobila te ere. Znači, bio je prodavaniji i od Honda NSX, i od Mazda RX-7, i od Mitsubishija 3000 GT, i koji beše onaj poslednji konkurent, sad zaboravih ovako sav uzbuđen. Ali ne bi Englezi džabe kupovali nešto ako smatraju da to ne vredi. Gledajte još gde je bila glavna caka kod ovog auta. Njegov glavni konkurent na nivou Evrope bio Ferrari 348. Ferrari 348 ima atmosferski motor negde oko 3500 kubika. Imao je 300 konjskih snaga, otprilike koliko je ovaj auto. Imao je maksimalnu brzinu od 275 na sat, bukvalno su se gađale u kilometar na sat maksimalne brzine. Ubrzanje Ferrari je bilo 5,6 sekundi, kažem za ove negdje između 5 i 6, ali ajde, i po ubrzanju su tu negde. Na 402 metra Ferrari je išao 14,1 sekundu, 0,3 sekunde je bio brži od ovoga na 402 metra. Ono što fakat jeste činjenica, to je da je Ferrari bio brži 3,48 na stazi. Međutim, šta je ključ? Ferrari je koštao duplo više u odnosu na Nissan 300 ZX, što je zaista nenormalna informacija. I vi sada, znači, za duplo manje para kupite auto s kojim se bez problema nosite sa Ferrarijem, koji je po nivou lepote, u rangu lepote, znači, bukvalno u nivou Ferrarija 348. E sad, jeste da nije Ferrari, ali opet, ako se gledaju samo performanse, tu ste gde ste. Malte ne da razlika ne postoji. Nissan 300 ZX druge generacije nikad nije dostigao nivo prodaje koji je imao Nissan 300 ZX prve generacije. Kao što sam i rekao, prva generacija imala fantastičnu prodaju s komercijalnog aspekta, imao je uspeh neverovatan, prodalo se oko 330.000 primeraka. Međutim, ova druga generacija prodala se u svega 160.000 primeraka. Šta se u stvari desilo? 90. godina oni su krenuli sa startnom cenom od 30.000 eura, što je smešna cena za jedan ovaj auto. Međutim, svake godine su bildovali cenu da bi već 96. godine stigli na nivo cene od $50.000. I vi ste imali uz tadašnje jačanje jena, zbog jačanja japanske industrije, jačanje jena u odnosu na dolar, ovaj automobil je sa podizanjem cene, sa jačanjem jena postao preskup. 96. godine obustavila se prodaju u Americi, Amerika jeste bila glavno tržište
za ovaj automobil. U Evropi se nastavila još 2-3 godine. U Japanu se prolongirala još 4 godine i 2000. godine je obustavljena proizvodnja Nissana 300 ZX sa nekih 166.000 primjeraka. Hvala Bogu, ostavio je takav pečat u autoindustriji da je i dan danas vrlo poželjen polovnjak, a kada imate priliku da se vozite sa ovako očuvanim primjerkom, pa ne preostaje vam ništa drugo nego downshift i pun gas. I pa! Znači, kraj klipa, ja moram kažem, ja sam Ivici suza, ja sam emotivno vezan za ovo, meni je toliko bila želja da je ovo provozim, ja vama ljudi ne mogu da opišem, jer me 92. godine otac je uzeo ovakav isti auto, samo crne boje, jednog poslovnog prijatelja i prvi put u životu sam se tada provozao sa tim autom i 2 godine sam sve žive drugare davio pričajući im koliko je dobar Nissan 300 ZX. Ja sad kad sam dao gaz, znači, suzdržat ću se, nije malo debilno da plačem pred kamerom, ali ova emocija koja nadjačava sve. Sada vam kažem, jedva suzdržak suze. Ovim završavamo prvi iz trilogije, a to je Nissan 300 ZX i prebacujemo se na sledeći koji ćete gledati u sledećem klipu, a to je Toyota Supra MK3 3.0i Turbo.